Aplikacija za sva čula. E, dakle, od pojasa na niže, naslovi nedavno objavljene knjige Lektire Radenka Stojanovića, multimedijalnog umetnika, većini vas poznato kao Vudu Popaja, a to i povod što smo ga pozvali ovog jutra u goste. Dobro jutro, dobro došao. Dobro jutro. Dakle, nova knjiga od pojasa na niže, izašla je pred sajam. Da. Šta naši gledat ćemo zanimljiv da očekujem? Da. Da čujemo i nešto i sadržaju. Pa recimo da asocijacija, da je to asocijacija na neke 90. godine kada smo morali da se lečimo od neke naše sramote i tako dalje. Ovaj, tada glavni junak odlazi u Grčku, odlazi takođe u Mađarsku. To je jedna teška priča kako preživeti to neko vreme. A glavni junak sam ja, ovaj, što će sigurno biti zanimljivo ljudima, jer ne mogu doći do tih informacija ni preko nekih novina, ni iz mojih pesama. A onaj drugi deo priče opet jedan zabavan, gde mogu da me upoznaju ono, i kad sam smotan, i kad sam ono, kao u nekom svom svetu elementu, ovaj, kako sam učio da vozim biciklo ili ne znam ja. Ovaj, tako da mislim da je to jedna dobra preporuka. Autobiografsko, autobiografsko. Hoćeš da nam pročitaš deo i to onih gde si smotan, možda bi to bilo interesantno. Gledaocima da podsjetimo, samo ovo nije tvoja prva knjiga, koja je po redu? Ovo je druga knjiga. Druga knjiga, prva, kaži nam šta je sa muzikom, dokle si tu stigao? Pa ima li tu nekih novina? Pa aktualan je još uvek album ovaj, koji je izašao za PGP, svi unutra, i ovaj, neke saradnje nove sa raznim ono, autorima. Radili smo pesmu za Zemun jednu, sa kolegama reperima iz Zemuna, jel? I ovaj, zatim sa grupom i Play jedna zanimljiva pesma, Četiri elementa i tako dalje. Aktivan sam. One bendi dalje funkcioniše, znam da. Da. Znači, ono, bili su dosta koncerata. Što se tiče knjige, ona je izašla pred sajam i promovisana na sajmu, potpisivao sam je tamo. Zatim je se desio niz tih promotivnih ono, književnih večeri, jel? Kako ti idu književne večeri, jer se snalaziš tu? Snalazim se, ovo je ipak druga knjiga već. Ovaj, situacija nije baš tako jednostavna. Autori, pisci kao i ostali umetnici su prinuđeni da odrade sve od početka do kraja, što znači da napišu knjigu, da nađu izdavača, čak da se potrude da knjiga se nekako plasira u izbor za nekakvu nagradu, sve to oni mora, znači medijski, uglavnom je tako, mislim, mada je moj izdavač Laguna dosta dobar i demantuje me u tim mojim razmišljenjima. Morat ćeš nekog menedžera da nađeš, jesi našao segment koji želiš da nam pročitaš? Silvija je puckala prstićima i vrtela guzom pevajući nešto u fazonu. Znam da voliš sestrici. Bacivši oko na autodrom, preseče moj razgovor sa Divnom. Ja ću sad ovako da čitam, pošto volim tako kao u poverenju, znaš. Bacevši oko na autodrom, preseče moj razgovor sa Divnom i kao dete željno provoda, dohvati me za rukav i odvuče tamo. Jedva smo stali u automobilčić. Tokom vožnje podvrskivala je kao balavica. Svi su nam se smejali. Divna se prekrstila i otišla. Obrtao sam volan jednom rukom, a drugom pokrivao facu da me ljudi ne prepoznaju. U metastazi svoje euforije, Silvija se okomila na radnike iz Luna Parka. Terala ih je da pojačaju muziku. Jednom od njih je digla šešir i skočila u reku. I ja za njom. Doplivali smo do splava. Čim se popela na splav, dokopala se podijuma gde je džuskala kao u transu sa nekim idiotom. Dok sam je merkao tako mokro i razigranu, u meni se nešto prelomilo. Prišao sam iz leđa, ščepao je za bokove i preukao k sebi. Kao po komandi isturila je svoje izdašno dupence i počela da uvija kukovima. Okrenula je glavu i nagnula se ka meni kao da će mi krnuti žvaku, a onda je munjevito izbjegla susret s mojim usnama. Pokazivala je oscilacije u ponašanju, ali i bogatu lepezu čikova. I tako dalje. Dobro, dobro, to zvuči, ovaj, jer bilo na kraju svadbe, šta se desilo sa Silvijom. S Silvijom se desila jedna strašna transformacija, ali dobro, to će čitati da... Dakle, budu Popaj od pojasa naniže, pretpostavljamo svim knjižarama može da se pronađe
knjiga. Da, naravno, da, tako da, eto. Nisi se postideo, valjda, zbog Silvije i... Ma kakvi, ne, nisam, ali baš... Povratak u 90-te, sad inače jako popularno, ovaj povratak u 90-te, prave se razne žurke po Beogradu, ovaj ljudi pokušavaju da se sete muzike koja je tada bila popularna, evo, ovo je knjiga koja nas vraća, ovaj, u te godine... Što bi neko rekao, ne vratile se, jel? Mada povratak 90-te, čuj mi sad Merkatora također, postoji redko. Kroz ovo tranzicijono vreme, opet su ljudi prinuđeni da idu negde trbuhom za kruhom, tako da je ova knjiga aktualna i sada, odnosno... Da, i 15 godine kasnije. Budu, hvala ti puno što si poranio ovoga jutra, a u nastavku...